veče, poštovani gledalci. 17. TV Slagalica u 108. ciklusu večeras pred vama. Biće mnogo izazova za naše takmičare, nadam se mnogo radosti, a za vas mnogo dobre zabave u kvizu koju veoma volite. Evo ko je večeras na takmičarskim pozicijama. Na takozvanoj plavoj stolici dama Jelena Golubović koja dolazi iz Novog Sada. Dobro veče, Jelena. Dobro veče. Boga, mislim da smo vas upoznali po odličnom rezultatu. Čestite vam na tome. Hvala mnogo. Budući da ste bili prvi put kod nas. Da. Sad će već biti mnogo jednostavnije. Jasno. Čuli smo sinoć da se bavite jednim vrlo interesantnim poslom. Vi ste bartender ili koktel majstor. Šta bi nam ovako u ovo dobu, u 7 uveče, najviše leglo? Šta mislite? Da imamo prilike da nešto popijemo. Ja bih sada volela jedan kosmopolitan, prijao bi mi. Vama bi prijao, ili? Da. Pa dobro. Zapamtit ćemo, pa možda negde da razmišljamo u nekim drugim situacijama oko 7 uveče. Može. Želim vam mnogo uspeha. Da ponovite onih 138 poena, možda bude i više. Vidjet ćemo. Ne znamo ko je preko puta vas, osim po imenu i prezimenu, a kakvi su mu kapaciteti, saznaćemo uskoro. Saša Damljanović iz sela Rogače podno Kosma je prvi put u TV Slagalici i prvi put na ovoj crvenoj stolici. Dobro večer, dobrodošli u TV Slagalicu. Oh, pretpostavljam da je bila vaša velika želja da dođete kod nas. Pa jeste velika želja, eto čisto malo da se oprobam sa drugim takmičarima, da vidim gde se ja tu nalazim. Ja verujem da vas ovo što smo ispričali Jeleni nije negde uplašilo. Ne, nikako, ja bih čak, eto, ne bi mi smetalo da izgubim od jedne dame, to je to. A, dobro. Dakle, izazov. Biće, kao što sam rekla, najavio. Aha, dobro. Upoznajemo se, dakle, radite u jednoj firmi, vi ste po struci elektrotehničar, porodica, hobi. Porodica, oženjen, trenutno nemamo dece, ali... Biće, polako. Hobi? Hobi pecanje. O, pa divno, što kućete lepše. Da, da. Dobro. Lepo, puno toga smo saznali o vama, Saša. E, sad da vidimo i znanje, može? Može. Da proverimo? Nema problema. Počinjemo odmah i to igram Slagalica. I evo naše prve igre. Jelena će odabrati slova. Izvolite. Stop, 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 stop. Na etu. Stop, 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 stop. B i za vrijeme. Izvolite, Jelena, da čujemo koliko je slova u prvoj reči. 8. Odlično. Kako je kod vas, Saša? Samo 6. Da čujemo reči. Označiti. Označiti. Vaše? Izneti. Izneti. Prihvatamo označiti. Naša je zatočenici i sadrži 10 slova. Evo drugog dela slagalice. Sada će Saša odabrati svoje slova. Stop, stop, stop. A to su slova Č, A, K. Stop, stop. E, M, I. Stop, stop. V, I, S. R, U, L, vreme. Isteklo je vreme, evo prilike za nove poene, a potencijalno ih može biti koliko, Saša? Imam reč od 8 slova. Odlično, vi, Jelena? Svega 6. Da čujemo reči? Čekiram. Čekiram? Da. Znate ono naše pravilo, glagol u infinitivu.
imenice u novinaciju. Greška. Da, koja je vaša reč? Urasli. Urasli. To ćemo i prihvatiti, a naša reč je levičarski i sadrži 10 slova. Dobro, ovde u studiju se nižu udaci i olakšanje, jer smo prošli prvu igru, sad će biti lakše, sa manje tenzije. Evo igre moj broj, Jelena, počnite. Stop, stop, stop. Tražimo 175. Stop, stop, stop. I to pomoću brojeva. 8, 5, 3, 3, 15, 25. Vreme. Jelena, šta kaže vaš račun? Imate li tačan broj? Tačan broj. Odlično. Vi, Saša? 174. Izvolite, Jelena. 25 puta otvorena zagrada, 8 minus 3 podeljeno sa 3. Zatvorena zagrada. I evo novi 10 poena za vas. Kompjuter je računao na ovaj način. 25 puta u zagradi 15 minus 8. Evo nas na početku drugog dela igre Moj broj. Svoj broj traži Saša, izvolite. Stop, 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 stop. Njegov broj je 984. Stop, stop, u postupku stop, računanja koristit će brojeve 8, 6, 4, 7, 15, 75. Vreme. Saša, koji ćete broj prijaviti? 982. Jelena? Tačan broj. Hajde da još čujemo još jednom. Otvorena zagrada, 15 plus 75, zatvorena zagrada, puta otvorena zagrada, 7 plus 4, zatvorena zagrada, minus 6. Odlično, Jelena, evo novih 10 poena. Kompjuter kaže ovako, otvorena zagrada, 75 plus 7, zatvorena zagrada, puta u novoj zagradi, 4 plus 8. Naša igra Korak po korak nudi mogućnost za veliki broj poena. Ja se nadam da će tako biti. Evo kako počinjemo večeras. To je i jedan od glavnih likova serije Zaboravljeni. Šta kaže Dijana? Boranija. Ne. Saša, vi? Mrki. Ne. Najčešće je kriva. Izvolite, Jelena. Dalje. Saša, vi? Drina. Nije. Evo trećeg. Ima i sandvič varijantu. Probala bih kifla. Odlično, nemojte dalje od toga. To je to. I evo 20 poena za vas. Ali da vidimo kako izgledaju preostali koraci. Može biti puter, neki vole bavarsku, to je reč nemačkog porekla, i to je slano ili slatko pecivo. Eto šta vam je donela kifla. Odlično, veliki broj poena. Saša, neka bude i kod vas tako, možda bude i više. Nadam se. Evo kako, ja se nadam, evo kako ćemo početi. Ima svoj kamen. Mudrost.
Morate se javiti. Mudrost. Nije mudrost, šta vi kažete? Idemo dalje. Ima svoje duhove. Prošlost. Ne. Dalje. Okej, idemo dalje, evo trećeg. Kod George Eliot je na flosi. Dalje. Šta vi kažete? Možda kuća. Ne. Četvrti korak glasi, u starogradskoj pesmi je pred Senkinom kućom. Izvolite. Dalje. Vodenica. Vodenica, tako je, Jelena. I evo preostala tri koraka. Ima svoj točak, može biti i na reci ili potoku, i u njoj se melje žito. 13 poena vam je donela ova vodenica, Jelena. A evo igra Skočko, koja će, nadam se, doneti dosta poena našim takmičarima. Mogućnosti su 20, 15 ili 10. Da vidimo, Jelena, vašu prvu kombinaciju, odnosno koji će se simboli pronaći u njoj. Skočko, skočko, tref, tref. Da pogledamo drugu. List, list, srce, srce. Odlično, tri simbola, jedan je na svojoj poziciji. List, srce, list, kocka. To su pravi simboli, nađite i adekvatan razmještaj, odnosno tačno mesta. List, srce. Kocka, list. To je to, odlično. 15 poena za Jelenu. Evo vaše šanse, Saša. Izvolite, počnite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko, tri pika. Jedan pogođen, ovoga puta nije na svojoj poziciji. Srce, skočko. Karo, karo. Dva pogođena. Srce, skočko, zvezda, zvezda. Tri pogođena, što mu jedan nedostaje za tačnu kombinaciju. Srce, skočko, srce, zvezda. I samo srce, dajte. Skočko, zvezda, srce. E, dajte to, to je to, odlično. Konačno. Evo prvih poena za vas, odlično. E, sad imamo poene u obe kućice na obe strane. Relaksiranije ulazimo u novu igru, a to je igra Ko zna zna. Prvo pitanje glasi. Po značenju se razlikuje reč telal, fiškal ili dubošar? Jelena? Možda telal. Šta vi kažete, Saša? Fiškal. Znate šta je fiškal? Ne. Pravni zastupnik. Idemo dalje. Na kom instrumentu svira Ilija Marinković? Jelena? Možda truba. Ne, svira na violini. Evo trećeg. Kako se naziva sredstvo za suzbijanje moljaca ugljovodonik po hemijskom sastavu? To je naftalin. Otvoramo novo, četvrto po redu. Kako se naziva na ramenica na kojoj stoji znak oficirskog čina? Kako, Jelena? Možda je poleta. Upravo tako, to je poleta. Pred nama je peto pitanje. Koje je životinje tolstolobik? E, Saša, ovo je vaša oblast. Riba. Tako je, kažu da je veoma lekovita, da je odlična za krvne sudove. Ukusna je, to sigurno dobro znate. Evo novog pitanja. Koje godine Adolf Hitler postao kancelar Trećeg Rajha? Jelena? Možda 1933. Upravo tako, te godine. Evo novog pitanja. Div iz Jasne Poljane je pisac. To je Lev Tolstoj. Idemo dalje. Ko igra glavnu mušku ulogu u filmu Rođen 4. jula Olivera Stone? Igra Tom Cruise. Da pogledamo pretposlednje pitanje. U kojoj se državi nalazi planina Trebević? Jelena? Šta, Bosna i Hercegovina. Upravo tako. I evo, poslednjih pitanja za večeras.
tulup je skok u kom sportu? Saša? To može u gimnastici. Ne, u umetničkom klizanju. To je tačan odgovor. I poslednji igra su naravno asocijacije. Izvolite, Jelena, odaberite polje. Polje A4. Nürnberg. Možda proces. Upravo tako. Hoćete probati konačno? Ne. Izvolite, Saša. B1. Četinari. Možda konačno eliminacije. Nije. Jelena? Polje B4. Botanika. Možda šuma. Ne. Saša? Polje B2. Alge. Pod B, flora. Tako je, flora ili biljke. Konačno je? Fotosinteza. Odlično, tako je. Proces biljke, svetlost, kiseonik i to nas dovodi do fotosinteze. Fotosinteza je proces kojim biljke uz pomoć svetlosti proizvode hranu i oslobađaju kiseonik. Odlično. Saša, počinjite drugu asocijaciju, izvolite. A1. Uvo. Poda, organ. Nije. Jelena? Polja 4. Apsolutni. Možda sluh. Tako je. Možda je konačno čulo. Nije. B1. Finiš. Foto. Tako je. Sluh, foto. Šta kažete? Dalje. Jelena? Polje V4. Lokator. Možda radio. Upravo tako. A sada konačno glasi... Možda frekvencija. Ne. G4. Wilhelm. Šta kažete? Dalje. Jelena? Polje G3. Zračenje. Možda rentgen pod G3. Tako je. I konačno glasi? Snimak možda. Ne. Kako glasi konačno, Saša? Talas. Ne. Jelena, vi? Dalje. Ste rekli dalje? Dalje, dalje. Sluh, foto, radio, rentgen. Saša? Probajte. Talas. Ne. Jelena? Pokušajte. Ništa mi ne pada na pamet. Saša, imate novu šansu. Iskoristite. Dalje. Jelena? Dalje. Je se nešto otvorilo, Saša? Ili jasnije? Aparat, konačno. Aparat, tako je, odlično. Slušni aparat, fotoaparat, radioaparat i rentgen aparat. Pobednica večerašnje TV slagalice je Jelena. A evo pogledajte kako izgleda rezultat. Jelena je stvarila 124 poena, dok je Saša sakupio 63 poena. Čestitke Jelena na još jednoj pobedi. Hvala puno. Sad kad se sve završilo... Odahnula sam. On je sjajan i dosta je treme. Hvala puno vam. Trema, trema, trema. I na kraju, i posle druge pobede, opet trema. Kako je to moguće? Nisam znala da sam ovakva, ali zaista je tako. Dobro, dobro, svašta se otkriva u TV slagalici. Da. Mnogo uspeha i sutra uveče vam želim. Družit ćemo se. A evo sada da čujemo i Sašine utiske. Pa kao što rezultat kaže, to. Na kraju krajeva drago mi što sam izgubio od jedne dame. Ako je to išta za utehu, prve tri igre... Totalna dekoncentracija u treme i to je to. A šta se dogodilo? Pa ne znam, prosto neka blokada, ali ja to nadam se da će sljedeći put biti bolje. E da, dobro kažete. Da. Do tog sljedećeg puta, evo jedna poklona za vas, koju vam daruje Vulkan iz Zavaštva, reč je o ilustrovanoj istoriji Srba. Verujem da će vam prijati ova knjiga da je prilistate da, sa suprugom ili sami, kako god. Dakle, bez treme drugi put. Vidite da to je potpuno destruktivna pojava. Da, da, bar kada je reč o TV slagalici, ja mislim inače, ne samo kad je reč u našem kvizu. I evo nas na kraju večerašnje TV slagalice, ona je 17. po redu u 108. ciklusu, što praktično znači da se kvalifikacije za četvrtfinale nastavljaju i dalje. Stoga budite sa nama sutra uveče u 7 sati na prvom kanalu RTS-a. Možete nas gledati preko RTS Planete, naše internet platforme, ili na zvaničnom YouTube kanalu. Sve najbolje vam želim.